mi smo u velikoj meri poboljšali igru u odnosu na jesenji deo sezone. Nažalost, i nas ne prate rezultate shodno onome što pružamo na terenu, tako da i mi, ako tako mogu da kažem, možemo da zažalimo za nekim bodovima koji su otišli tako lako, a tako lako su mogli da budu osnovno ovde kod nas. Ali, kao što smo rekli, uloga omladinske ekipe jeste da kroz takmičenja, pa bez obzira da li je to kvalitetna liga ili je to Liga Lisa, od škole, ako tako mogu da kažem, ili iz škole, što veći broj omladinaca koji mogu da se priključe prvom timu i to je zapravo rezultat rada omladinske škole. Naravno, ovo takmičenje, koje je možda i najkvalitetnije u ovoj zemlji, je imperativ svakog od tih dečaka i bilo bi dobro kada bismo u ovom preostalom delu uspeli da sakupimo što više bodova, da pobegnemo sa tog zadnjeg mesta i da pokažemo i ljubiteljima fudbala ovde u Pirotu da ova deca ipak znaju da igraju fudbal, a takođe i ovim ekipama koje dolaze kod nas, da ovde u Pirotu takođe ima kvaliteta i da nije tako lako osvajati bod. Kažem, dolaze OFK Beograd, jedna dobra ekipa, dobra škola fudbala i u svakom slučaju neće biti lako, ali s obzirom na to kakve smo igre pružili sad u ovom prošlom delu, ja se nadam da će to biti jedna dobra utakmica i da će konačno i mi ovde uspeti da postignemo gol 2 i da dođemo do tih preko potrebnih bodova i nadam se jednoj dobroj uvertiri za utakmicu prvog.